U Novom Pazaru prikazane su dve projekcije filma Južni vetar ubrzanje 2. Tim povodom i glumci ovog popularnog filma boravili su u našem gradu, a 400.000 gledalaca iz Novog Pazara nagrađen je paketom sponzora filma i mogućnošću da učestvuje u snimanju serije. Za manje od dve nedelje prikazivanja, film Južni vetar ubrzanja obara sve dosadašnje rekorde. Do sada je film pogledalo 400.000 ljudi širom regiona. Juče su u Novom Pazaru prikazane dve projekcije, a sve karte su u kratkom roku rasprodate. Utisci su fenomenalni, posle kad je puna sala, tu nema boljeg utiska. To je ono zbog čega pravim filmove i što me najviše raduje, tako da zaista fenomenalno. Jeste li ponosni? Pa jesam, kako ne. Mislim, ipak je to neki plod i krajnji rezultat i nešto što je cilj nekog rada koji traje dve godine. To i tako da nekako kada vidim, pošto je film u mesto, dom, praktično bioskop, kada vidim punu salu i kada vidim zadovoljnu publiku, meni je srce puno. Mislim da treba pogledati film zbog toga što je ovo, da kažemo, prvi pravi akcioni krimić koji se snimio u Srbiji ikada. Znači, ranije smo imali akciju u partizanskim filmovima ili tako nekim drugim filmovima, ovo je prvi pravi akcioni krimić, onako žanrovski film pravi kod nas. Mislim da bi trebalo da je film uzbudljiv, zabavan. Mislim da je dosta, ko očekuje da će gledati isti film kao prvi deo, greši, ali kome se svidelo sve što smo radili do sada, svidjet će mu se sigurno i ovaj film. Nisam stigao da obiđem grad, ali ovo što sam uspeo za kratko vreme da vidim, vidim da je živ grad, vidim da ima dosta mladih, da ima ljudi. Eto, to je neki prvi utisak, a sad ćemo imati nakon ove premijere vremena malo i da upoznamo i narod i da vidimo grad bolje. Ja sam prvi put u Pazaru. Utisci su mi fenomenalni, s obzirom da je bilo toliko veliko interesovanje za film. Ovo je, kako sam čuo od direktora Kulturnog centra, jedna od najvećih sala. Oni su spojili dve projekcije za redom koje su rasprodate, tako da puno mi je srce kad to vidim i hvala i ovom prilikom na Novom Pazaru. Film beleži rekorde u čitavom regionu. Koliko je to vama važno, vama koji ste stvorili ovaj film? Važno je sigurno, to je jednostavno jedan, kako da kažem, znak da se ljudima film dopada. To nije presudno za nas kao autore da je to, da mi zbog toga pravimo filmove. Ovakav uspeh ekipa filma proslavila je u Novom Pazaru. Srećni dobitnik vredne nagrade, kao 400.000 gledalac i Novopazarac Asad Suljković. On će imati mogućnost da se pojavi i u seriji Južni vetar, čije snimanje počinje na proleće. A ovu fenomenalnu filmsku glumačku ekipu okupio je reditelj Miloš Avramović i one večeras ovde i molim vas za veliko aplauz. Sada možemo da kažemo preko 400.000 gledalaca, 400.000 gledalac je bio u tokom one prve projekcije od 16.30, dobio je nagradu, ali i vi ćete dobiti nagradu, slikat ćete se sada svi sa ovim ljudima koji su ovdje. Predlažem da napravimo svi jedan zajednički selfie, molim vas da uključite svi bliceve na vašim telefonima i da napravimo jednu zajedničku fotografiju. Hajmo, svi telefone, svi svjetla. I jedan selfie zajedno. Pored gledalaca u Srbiji, Južni vetar ubrzanje veliku pažnju izazivaju u regionu. U Novom Pazaru ovaj film će ponovo biti prikazan 22. i 23. novembra.